Ćao drugari, ja sam Bule Bibi. Ovo je specijal za 25 subscribera. Kad bude bilo 50, mislim možda sam ovo rekao, ali imat ćemo prvu igricu. To će možda biti Minecraft ili GTA 5. Vi očekujte neko od te dve. Evo, ja se sada nalazim na ulici koju se svako večer igrao 7:30 i ja stajem do 10 sati. Zamolio sam neke od mojih drugara da dođu sa mnom na ovo snimanje i došli su samo dva drugara. Prvi je Filip Kačmarević. Dođite ću. Zdravo drugari, ja se zovem Filip Kačmarević, imam 10 godina, idem sa Vukašem u odeljenje, dobri smo drugari, volim fudbal, ne volim da igram baš druge sportove i tako. Sljedeći naš drugar je Kosta. Zajega, Kosta Gamer, zato što vam da igra igricu. I pozdrav ljudi, ja sam Kosta Gavrilović, imam 12 godina, idem u školu, nije baš s njima, idem u istu školu kao i oni. Volim da igram fudbal, a najviše igrice. Dobro. Ajde Ninja, možeš i ti da dođeš u snimak, ajde. Ajde, slobodno. Ajde, nemo se taki. Ovo mi je brat, zato sam rekao samo dva drugara. Ovo je Nikola Lukić. On voli da trenira poklon kao ja, ako to niste znate. I volim da igram fudbal, ne volim ostale sportove, imam 9 godina i nemam više šta da vam kažem. Mlađi je od mene Godinu dana, ja sam četvrti, a on je sada treći razred. Idemo u istu školu. Dakle, ovo su moji drugari iz ulice. Evo, poredite se od najmlađih do najstarijih. Ovi trojica ovde. Čekaj, pusti me. I to je bilo video. Nije. Lajkujte ovaj video, vidite ovo. To je lajk. Ovo je Lajk, vam se svida ovaj video. Lajk. I subscribe-ujte ga. I to je bilo to za ovaj video. Vidimo se u sljedećem. I čao.